I ćao ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip ovdje na kanalu Rema. Evo nas nazad, pravimo još jedan klip za Mirage, ovog puta za B-Side. To je posljednji klip za Mirage, posle prelazimo na sljedeću mapu. Hvala vam na nevjerovatnoj podršci još jednom za dva klipa. Eto, dobili smo oko 1800 subscribera sve ukupno i poprilično sam zadovoljan kako napreduje kanal. Nadam se da ste eto i vi naučili nešto iz prethodnog klipa. Ja neću da dužim mnogo, kao što znate idemo ovog puta na B-side da vam pokažem smokove, neko brzo zauzimanje B-sajta, sporije sa smokovima, pa vi da odlučite šta je za vas najbolje. Da ne dužim mnogo, idemo direktno na Mirage. E pa ljudi, evo nas posljednji put na Miražu. Da vam pokažem eto i na kraju kako se zauzima taj B-site i eto kako se bacaju smokovi za isti. Bio sam prehlađen prethodnih par dana, tako da ako u nekom trenutku krenem da kašlem, izvinjavam se, ali eto uhvatio me taj užasan grip pa sam ga jedva i preležao, ali ono što najbolje da je prošlo. Da vas eto ne mlatim ni ja mnogo, možemo da krenemo lagano sa smokovima. Jednostavno da vam objasnim eto i zašto se koriste ti smokovi i kako. Otprilike smokovi koji se bacaju za B-side uglavnom su smokovi za short ovdje i smok koji pada u prozor ovdje, da bi vi lakše zauzeli taj B-side, da ne može da vidi čovjek iz kuhinje sa shorta. Palite ove delove mape, ali to ću vam upravo i pokazati. Krenut ćemo sa smokovima, brzim smokovima, tačnije taj neki brzi napad na B-site, da vam pokažem kako se to radi, pa ćemo posle da pređemo kroz neke smokove koji se rade dosta sporije. Neki ovih smokovi su laki, neki su malo teži, ali kao i oni ostali naučit ćete ih definitivno, tako da nemojte da brinete uopšte. Prvi smok je smok koji pada u prozor kuhinje. Bacite ga tako što dođete ovdje, nabijete se u ovaj zid, nišanite ovdje iznad, ovdje, na vrh zida kod ovog tepiha i onda samo se zatrčite i bacite taj smoke na jump throw i kada to uradite on se odbije od ovog zida, udara ovdje i pada direktno u kuhinju i naravno svako ko rotira ne može da vas ubije kad vi krosujete, jel te, iz kuće B, on odavde ne vidi ništa da pomogne svom saigraču. Drugi smoke je smoke za levu stranu shorta i baca se tako što dođete ovdje ka B kući, nabijete se uz ovu lestvu, šta je već, imate ovu tačku, dignete nišan malo iznad ovdje i to nek vam bude neka smjernica, ova tačka i ovo, i onda dignete tu nišan da se poravnja sa ovim. Dotle samo jump throw i kada bacite taj smoke udara od ovu zgradu i pada direktno za levu stranu shorta, bez gapa, bez ičega, ne može nigdje, bukvalno nigdje igrač da stoji ovdje, ne može da vas pikuje, ne može ništa, pogotovo kada padne i ovaj drugi smoke. Treći smoke, isto za brzo zauzimanje B-sajta, je smoke za desnu stranu shorta. Dođete ovdje, poravnjate se s ovim prozorom, kao što vidite ovu lestu s polovinom ovog prozora, tako da kad dođe, da kažemo, negde ovdje, okay. Tu, onda je perfektno, dođete ovdje, namestite se niša tu i samo jump throw, taj smoke se odbija ovdje, udara i pada dole i pada direktno na short. Zajedno u kombinaciji sa ovim smokom odsmokuje ceo short i igrači ovdje ne mogu da vas vide i da vas pikuju. Imajte na umu da kada bacite te smokove igrač može da stoji ovdje i da vidi sve vreme kako vi trčite kroz kuću B. Međutim, Rema ima jedan trik za sve to, jedan smog koji na izgled ovako i nije nešto specijalno i baca se veoma lako, ali može da vam mnogo pomogne od tog igrača, pogotovo ako ima taj igrač AWP na shortu je dosta opasniji, da vas ne ubije. To je da dođete ovdje, prvi igrač koji je trčao možda ka kući B, dođe ovdje kod ovog
frižidera i samo baci ovde smoke na desni klik. Znam da zvuči suludo, ali pogledajte ovo. Taj smoke pada iznad kuće i onda kada ovaj igrač pokušava da spikuje gore, ne vidi ništa u kombinaciji sa ova dva smoka koja padaju pre toga, jednostavno čovek ne vidi ništa KB, što je neverovatno prosto, ali eto ovaj smok koji sam otkrio igrom slučaja, bacao sam neki smok i onda završio tu, izašao ispred i video da ima smoka napolju i na kraju ispao kao savršen smok za kuću B. To su bili otprilike ta tri smoka koja se eto koriste, četiri da kažemo, za brzo zauzimanje B sajta. Naravno, u sve to mora da proprati, sve to mora da proprati jelte i par fleševa i smokova, izvinjavam se, par fleševa i molotova, ne smokova. Tako da fleševi koji su uglavnom bacaju u tom trenutku jesu ovi fleševi koji uglavnom idu ovde iznad, bacaju se tako što jednostavno samo se zatrčite i bacite ih na jump throw, kao što vidite oni lete preko i svako ko bude tamo ka sajtu će biti beo. Onda takođe flash koji strka ovde odbijate, koji pada ovako i on bukvalno flashuje igrače i koji igraju ovde i koji su naravno ovde ka forestu i drže ovaj ugao kada vi hoćete da skočite napolje, tako da će i oni biti beli. Takođe postoji dosta inovacija sa flashovima, možete da bacite flash ovde, ima par igrača koji se okreću ovako, bacaju flash koji takođe izlazi ovde preko, tako da dosta varijacija flashova ima kada izlazite iz kuće B, ali najvažnije je da prva dva igrača koji istrčavaju iz kuće B skoče kroz prozor i onda oni čiste ovaj deo sajta i ovde iza, jer će im prozor i ovo ovde biti osmokovano, tako da ne moraju da gledaju tamo i onda će zauzimanje bez sajta biti dosta laganije. Onda vatre koje se koriste u zauzimanju bez sajta, vatra prosto jednostavna koja se baca ovde, čisto da kada vi trčite kuću B da neko ne može odavde sad pogotovo da priđe tamo zato što je skraćena terasica i da priđe ovde i da vas jednostavno izrešeta, tako da taj molotov je veoma dobar. Onda drugi molotov koji drugi igrač baca u trku jeste ovaj molotov koji pada za forest i taj igrač tu ne može uopšte da se krije, što je takođe veoma dobra stvar. Jedina situacija mislim da može da bude i ovde, ali kao što kažem, ovaj flash će ga praktično uništiti i možete lagano da dođete do B sajta, samo treba veriti iza ili da igrač ne igra ovde iza sajta, ovde da vas čeka i da pokuša da napravi neki frag. Kad smo završili sa ovim smokovima i flashevim molotovima, brzim da kažemo, da vam pokažem sporiju varijantu, na primjer kada se odlučite da uradite to kasnije u rundi. Besides, inače ne zauzima mnogo i ne executuje se baš previše, zato što smokovi predugo lete, da kažemo, u tom executu, a rotacija može da bude dosta brza iz prozora, sa CT spona, i onda mogu da budu to već trojice igrača na sajtu kad vi krenete da zauzimate, a u toj situaciji je stvarno dosta teže zauzimati. Jeste jedan igrač samo dođe, ali je dosta teže zauzeti taj bez sajta, ali čisto eto da imate i te smokove da naučite da znate kako da ih bacite. Prvi smok dolazite ovde uz ovu ivicu, čučnete na, da kažemo ovde, ne na vrh ove zgrade, ali malo ispod, čučnete, nišanite ovde i samo jump throw i taj smoke upada direktno u prozor kuhinje. Ne treba da padne tu, bacit ću ga opet, treba da padne na, ali ja sam se loše namestio. Svako, i ovaj je smoke ok, nije savršen, ali je ok. Ovaj pada kao što vidite gore i što je dobro sa ovim smokom, na primjer igrač koji je ovde i skoči i sad on je već pao ovde i vidite on kao stoji u smoku, misli da stoji u smoku, međutim kada on skoče, vi njemu vidite noge, ali on vas uopšte ne vidi, tako da ako skoči i on misli kao aha, sad sam u smoku, sad ću nađe neki frag, vi kao šta radiš tu, pap metak i čao. Tako da veoma dobar smoke tako kad se baca na prozor. Drugi smoke koji možete da bacite je da se nabijete ovde
I onda nišanite da vam orijentacija bude ovaj kao prozorčić, ali ovde na ovoj ivici i samo jump throw, stojite sve vreme, tako da kada bacite taj smoke, on udara ovde kao što vidite i pada na ulaz kuhinje, što može da bude, jel te, dosta dobro da kada skačete možda sa terase i dođete ovde, ne, da vas ne čeka lik u kuhinji, nego da jednostavno možete da raširite sajt, pogotovo kad imate i ovde, raširite sajt, pa možda ako nemate smokove za short, raširite, pokušate da ubijete lika koji je tamo i da igrate iza toga. Takođe, imamo smoke ovde za forest. Taj smoke se ranije mnogo više bacao nego sad, ali ja to čisto pokažem, možete da ga bacite odatle, možete ga bacite isto i odavde, ne tako, malo iznad, i taj smoke bukvalno isto pada. I taj smoke služi jednostavno da osmukujete igrača koji igra ka forestu, da vam dozvoli da vi skočite ovde, da pikujete igrača tu i tu, a da vas ne ubije lik odatle, i onda možete da raširite ovde i da ga pikujete iza, da pokušate da nađete taj frag. Onda, lagani smoke za short. Jedan od. Stanete ovde, kažemo sredinu ovog prozora. Nišanite u vis i ovde između ovog krova i ove antene, na sredini je samo levi klik bez jump throwa, i taj smoke, kao što vidite, udara ovde, odbija se i pada na short. Veoma prosto i jednostavno, nema nikakvog gapa, što je odlično, tako da ne može igrač da vas ubije od iza. I taj smoke naravno prati još jedan, a to je da dođete ovde ispod ove lampe, naciljate tu lampu i onda malo ispod ovog, da kažemo, krovića ovde samo spustite i bacite na levi klik smoke, i on pada kao što vidite tu i smokuje desnu stranu shorta, tako da možete baciti ili ta dva ili ova dva, zavisi koliko utility-a imate u tom trenutku. Nakon toga naravno bacite isti onaj molotov tamo, isti molotov tamo, ili ako hoćete možete dođete i bacite molotov ovde, da, eto, pokušate istirati ovog igrača koji igra iza sajta, što je isto dobro. Takođe, naravno, kada igrate kuću B, imam evo jedan trik za vas, kao terori, kad pokušavate stalno da uzmete tamo B sajt, možete sami ovde da priđete i odbijete smoke od ovih vrata. Taj smoke, kao što vidite, pada tamo, i šta vam to dozvoljava je da pikujete prvo ovde bez da obraćate pažnju tamo, i onda kada dođete ovde možete da se popnete ovde i da jednostavno imate, da kažemo, kao neki one way ovde ka forestu, jer kao što vidite ovaj igrač ovde baš, kada već je smoke prošao, ali baš kasno može da vas vidi ako vi iskoristite taj smoke na početku veoma dobro, kada on padne u tu, jednostavno ovde možete da nađete lagani frag ka forestu, a on, igrač ovde, neće imati pojma šta se dešava, tako da iskoristite to, pa eto, ako je prošlo, pišite mi u komentarima da li vam je prošlo ili ne. Takođe, još jedan, da kažemo, bonus smoke, kada dođete ovde, stanete i onda nišanite ovaj znak malo ovde do krova i bacite na levi klik, taj smoke vam direktno smokuje ovde ulaz u kuhinju, tako da, eto, ako ste u kući B, treba vam neki smoke, možete da bacite tamo, da odsmukujete taj izlaz iz kuhinje, što može dosta da vam poboljša post-plan situaciju, ili, eto, jednostavno da možda i omogući da uzmete rundu, jer možda sve te igrači vide taj smoke kao ok, hajde da čuvamo, jednostavno ne mogu da izađu kroz taj smoke, i vi na kraju dobijate rundu bez ičega. Tako da, to je prilike to što se tiče best sajta, nema tu šta mnogo da se priča. Kao što sam rekao, best sajt, ne rade se toliko egzekucije na tom best sajtu kao na A, zato što je dosta ovako teži sajt, i ovo je gledano zatvoreniji malo, ali opet dosta korisnih smokova postoji za taj sajt, koji možete definitivno da iskoristite
da eto zauzmete upravo isti. Ja se nadam da ste uživali, ja iskreno, eto, završili smo sa Miražom, u prošli klipu sam pitao i zamolio vas da napišete tamo u komentarima koji bi vi sajt, koji bi vi mapu hteli da gledate sljedeću, pa evo, napišite još jednom da pročešljam da vidim ko šta želi. Najverovatnije bi trebalo da bude Inferno, ali ajde da vidim ko šta želi, pa možda bude i neka druga mapa. Eto, rekao sam o kašljanju, srećom jednom sam, evo, krenuo da kašljem, ali šta je tu, opaka bolest, ljudi. Nadam se da ste uživali još jednom, mislim da što se tiče Miraža, pokrićemo nekad CT stranu, neću više da smaram sa ovom mapom, preći ćemo na drugu kao što sam rekao, pa ćemo da vidimo kako će to da ide. Hvala vam što ste pratili do sada, hvala vam naravno što ste postali svi subscriberi na mom kanalu, stvarno mi je prosto nevjerovatno koliko smo napredovali za samo dve nedelje. Ostavite taj like i subscribe, zapratite me na Instagramu na rema_st, bit će u opisu ovog klipa, ostavit ću kao i pinovan komentar, tu uglavnom ostavljam kad će da izađe klip jedno 24 sata unapred, pa se mi čujemo i vidimo u sljedećem klipu. We'll be right back.